raditi u klipu. Danas vršemo uslužno pšenicu. Nisam siguran koja je sorta u pitanju, ali nešto što bih htjela da kažem jeste da nije zrela pšenica, a svi žure sa skidanjem iste. Zbog čega? Pogledajte ovo. Pogledajte ovo. Totalno, znači skoro skroz zelena trska. Ako ja nije trska zelena, evo pogledajte kao što je ova. Pogledajte sada ovdje žlavkove. Znači zeleni su. U bunkeru. Ima zrna koja su zelena skroz i kada se stisne, znači mlijeko izlazi iz zrna. Tako da ljudi obratite pažnju, nemojte žuriti bez veze jer nećete mnogo izgubiti na kvalitetu jer i ovako hektolitar nije nešto pretjerano jak. Tako da nemojte žuriti, bolje da sačekate nekoliko dana više da vršete suvo i nećete imati problema ni sa skladištenjem. Tako da klip nastavljamo dalje pa da vidimo šta će biti do kraja.